Sad sam prdno, ne znaš, umalo da se userem. Alo, pijanci i budali nemaju straha, a ja spadam u obe grupe. Ideš u zatvor, nema više autogrami, instagrami, kursi, ima da udariš selfie na čučavcu. Brate, pa da li se ti tuširaš ikad, čoveče? Ja svake nedelje. Pa osjeća se da znaš je. Znači nije bilo nikako puškaranje? Puškaranje? Jeste puškaranje. Malo pušenje, malo karanje. A pucanje nije bilo. Hoćeš kafu? Hoću neki otrov. Nestalo je na aparatu. Dobar dan. Jesi živ ti? Pa jebi ga jesam, mada ne izgledam tako, a? Imate izvrnem na postavu, imate gazim, dok ti tanko crevo ne ispadne na debelo. Znaš da ti ovo miriše, a? Meni miriše na dobre batine, a tebi? A tebi? Samo mi dajte vaš pasoš. Evo. Hop. Moša. Ništa, ja sam pevala, bila je super atmosfera. A bila je super atmosfera, piši dobra atmosfera, ne samo ti pričaš, ne? Vodi ga dole u ćeliju da tamo lepo smrdi i ćuti, pošto voli mnogo da ćuti. I slobodno reci momcima dole da je Silka, pa nek se druži malo s dečacima. Biću ja tu, ispred, ako nešto treba. I ako neko prolazi, Da. a ovde se čuje galama, ti kašlji. Služba je procenila da mi je bezbednost ugrožena. Možda me i oni prate, a siguran sam i da me prisluškuju. Od koga ti je ugroženo? Samog sebe? Hvala, nećemo kafu, popili smo po jednu malo pre. A nema da me pustiš mnogo dugo da čekam. Jer znaš, jer, kako se kaže, dok onom čoveku svašta pada na pamet. Imam onda za tebe nešto ozbiljno poverljivo. Pogledaj dole. Si čuo za nju? Ne prati me stradu. Ni ja. Ali da ti kažem, ima dobrih pičaka. Šta ste konzumirali? Sve. Koliko često? Često. Gde mi je advokat? Koji je dokaz? Pa ti si još u bolnici. Mrzim ove što misle da parama mogu sve da reše. Evo ti sad pa rešavaj. Nemaš pojma koliko te voleo. Znam. Zato i ne mogu da ga prežalim. Najdeni. A ti si? Onaj što će ti se krvi napiti. Policija ubistvom nedužnog mladića pokušava da sakrije svoju nesposobnost, ali sa znakom pitanja da ne mogu da nas tuže. Ima ti zgaze kevu sutra kad krene na pijacu. Ima samo ostane ceger i trešnjice na ulici. Sad ćeš da vidiš, sad ćeš da vidiš. Zvornik. Opet mi se pojavio neki novi diler. Ali jebo sam mu majku. Napravio sam mu mekša leđa od stomaka. Da si malo zraka nadiši. I šta je da kad se budeš nadisao, mi ćemo biti ispred. Diši brže. Nije pristojno ulaziti bez kucanja. A ti si mnogo pristojan, momak. Eko i ti. To je ta estrada. Samo na TV-u izgleda drugačije. Viš kako šmika čini čuda. Ugledan gospodin, brak, deca, porodica, ljubavnica, pa frajer. Na prvi pogled napao preko 20 žena širom grada. Da, ona ipak ostane vezana. Niko ostane. Ma ne, zovite pojačanje. Vas trojica, ili mene ovako naoružane, malo vas je. Lagano, šefe. Ajde bre, pusti korak, jebem te kilavog. Ajde beži unutra. Nisam ni noge protegnuo. Ti ko da nisi Crnogorac. I šta ćeš sad ti svima da jebeš majku? Ne, sad ću svima da jebem mamicu u pičkicu.